Danas vam pričamo o gihtu i kako na prirodan način da pomognete sebi. Ako vas je ikad probudio onaj osjećaj da vam palac ili neki zglob bukvalno gori, znate šta je giht. Danas vam dajem kompletan plan kako da smirite napad, kako da smirite to stanje i šta možete da uradite, da prevenirate, da smanjite rizik od novih napada. Bez nekih mitova idemo na prave uzroke, u smislu šećer, fruktoza, alkohol, šta rade bubrezi u celoj priči, azot monoksid, zašto je bitan i tako dalje, naravno natrijum i kalijum, njihov odnos. Ima dosta toga i do mikrobioma, do hrane i koja može mnogo da pomogne ili da odmogne. Zato krećemo od početka. Znači, ovo je sve informativno i edukativno, naravno kao što uvek pominjem, ne menja savjet lekara. Znači, ako vam se desi prvi put da dobijete ovakve simptome, jako je važno, naročito temperaturu, neku vrstu groznice, ne možete da se pomerite, da podnesete ni dodir bukvalno čaršava, jer se i to dešava, ili imate bol u više zglobova, javite se lekaru zbog isključenja nekih drugih stanja, naročito, artritisa koji može imati razne oblike, i ne prekidajte propisanu terapiju bez, naravno, lekara. Idemo sada na konkretne stvari. Znači, šta je giht? To je upalni artritis zbog taloženja kristala mokraćne kiseline ili ti urata u zglobu. Klasično se dešava da je to, na primjer, zglob palca, ali može biti i koleno, skočni zglob, ručni zglob, lakat, dešava se na raznim mestima i nastaju takozvani čvorići posle nekog vremena. Zašto on toliko boli? Ne zato što kristali, po znacima navoda, grebu, već naš imunni sistem se bori, on napada te kristale, a to je eksplozivna vrsta, da tako kažem, upale. Interesantno je da tipična je priča da uglavnom ljudi legnu normalno, probude se usred noći sa crvenim, vrelim, naduvenim faktički palcem, jer da bukvalno dotok vazduha ih boli. To je već onako, da kažemo, sumnjivo stanje. Mnogo je bitno da se sad tu uz pomoć lekara vidi, jer tu može biti i artroze, može biti uganuća, može biti nekog artritisa druge vrste i tako dalje. Ima tu mnogo toga, zato lekar je glavna i prva stvar. Šta su uzroci i okidači? Najveći pogon su, fruktoza, šećer, alkohol, naročito pivo. I sve to prolazi kroz jetru. Tu raste ta mokraćna kiselina i kada raste taj oksidativni stres, pada azot monoksid. Samim tim raste pritisak, alkohol smanjuje to bubrežno filtriranje, izlučivanje urata i često je, naročito pivo, bogat purinima. Purini iz hrane, naročito kod iznutrica, određenih riba, školjki, doprinose, ali mnogo manje od šećera ili ti fruktoze i alkohola. Znači, problem je često sklop gojaznosti. To je ono što uvijek ja pričam ljudima i kada pišu neke komentare, znači moramo da gledamo kompletnu sliku. Ovde je uvijek problem gojaznost, zatim insulinska rezistencija, visok unos šećera i još neke promene i plus, stil života u smislu šta se jede, pije, kako se živi i tako dalje. Što se tiče bubrega, kod većine je problem to izlučivanje, kao što rekoh, naročito zbog reapsorpcije. Znači, nije samo da previše proizvodimo njih, već šta se dešava kroz tu reapsorpciju. Zato je hidratacija i alkalizacija urina veoma važna i često pomaže. Kada pričamo o azot monoksidu, visoka mokraćna kiselina inhibira azot monoksid, znači sužavaju se krvni sudovi, veća je upala, zato su kalijum, na primjer omega-3, nitrati iz povrća i fizička aktivnost jako korisni kod osoba koji imaju ove probleme. Sada, zašto su uopšte giht, tako kažem, lepi i šta se dešava? Kada pričamo o hipertenziji, dijabetesu, metaboličkim nekim sindromima, zajednički sadržilac je ta insulinska rezistencija. I zato to ide zajedno uz inflamaciju, uz oksidativni stres, uz nisku tu bioaktivnost generalno azot monoksida. Kako se sve ovo potvrđuje? Znači, ima tu više nekih protokola, ali uglavnom uz tu neku anamnezu koju vam uzne lekar, taj pregled koji obavite, ponekad se radi čak i ultrazvuk ili rentgen, čisto da se isključe neke druge stvari. Mokraćna kiselina u krvi može čak ponekad da se desi da bude i normalna tokom napada, ali će vremenom i ona da se promeni. I dešava se da se radi možda punkcija zgloba, mikroskopija i tako dalje.
čisto da se i tu proveri šta i kako, jer je bitno da se isključi neke infekcije, znači da nema neke bakterije slučajno i tako dalje. I kada pričamo o nekom protokolu, znači, kao što rekao, kada je temperatura u pitanju, dolazi kao groznica, opšte stanje vam je jako loše, rana možda na tom delu, ili više zglobova odjednom, prvi napad u životu, hitno kod lekara da bi se isključile druge mogućnosti. Kao što rekao, pivo je veliki okidač, zatim sokovi voćni, svi oni koncentrati, bilo da su to kukuruzni sirup, sve ovo što se koristi sada u industriji, teško prerađena hrana, sve ono što nije Bog dao u nekom obliku, gde ima dosta tih dodataka, zatim slatkiši. Onda, možete vi da jedete i zdravu hranu, ali prejedanje, sa druge strane ne briga o sebi u smislu dehidratacije, čak ako preterate sa fizičkom aktivnošću, teški treninzi ili težak fizički rad, kako ko radi razne poslove, tu može ležati jedan od uzroka. Kao što rekao, hidratacija je mnogo bitna i vi već možete da vidite ono što su nas učili, jel te, i kad smo deca bili, tipa koje boje urin. I sad, neki kažu da to toliko nema veze, ima veze i ostalo, ali u principu, kada je svetlo-žut urin, vi već možete da vidite da ste tu, da kažem, dobri, dok jake neke boje i promene mirisa treba već da se isprati i da se ode kod lekara da se vidi šta se dešava. Ponekad pomaže kada se posle napornog rada, treninga, malo podignu noge, znači elevacija stopala, ponekad i kompresija, znači neko stezanje, steznici, prija, ali to od osobe do osobe, to nije već za svakog, znači to su ograničenja koje lekar treba da možda da ili ne da, ali kada pričamo o alkalizaciji urina, interesantno je da ako nema kontraindikacija, na primjer kalijum, citrat naročito, tablete, praškovi i tako dalje, to se deli već po nekom protokolu, i soda bikarbona, na primjer, dosta može da pomogne u tih prvih nekih dan, dva, tipa po četvrtina kašičice u 250 ml vode, možda 1 do 3 puta dnevno između obroka, ali naravno sad pričamo za zdrave osobe. Ne kod osoba, na primjer, koji imaju srčane, renalne insuficijencije, ne uz restrikciju natrijuma, ne duže od 48 sati bez doktora, znači sve što čujete potrebno je da prilagodite vama individualno, jer ovo sad će da pogleda 100.000 ljudi, svako je različit, nema dve osobe da su iste, a da će da pogledaju ovaj video. Tako da sve što čujete morate sebi da prilagodite. Zatim, limun u vodi jako može biti koristan, može da prije jabukovo sirće, kome ne smeta zbog želuca i tako dalje, ko nema tu nekih problema, ako nema gastritis, refluks i tako, onda da se razblaži malo. Znači, lokalno može da se deluje na taj zglob, u smislu led oko zgloba, na primjer oko skočni zglob, ali mora da se pravi pauze i da se tu malo već vidi da li nam to prija, jer ne prija svima sve, jer indirektno treba da hladite, znači ne baš direktno na to mesto, nego okolo. Ponekad, čak kontra od toga, topla kupka, naročito sa onom Epsom solju, ako prija, ne dugo, ali može da prija, i ne forsirati pokret tog bolnog zgloba. Takođe, kada pričamo o nekim prirodnim preparatima, na primjer ekstrakt nekih vrsti višnji i kiselih, na primjer, trešnji, znači njihovi ekstrakti mogu da smanje sve te napade i generalno da poboljšaju stanje. Ima već tamo kad kupite, vidite već koje su ove mere, shodno je to koncentraciji. Zatim sok od celera se isto pokazao kao jako dobra stvar. I tu se, znači, to par dana koristi, vidjet ćete već, ili ako vi sami pravite, koje doze da uzimate, prilagodite sebi. Zatim omega-3, jako je dobra, ulje jetre bakalara, naročito, jer tu imamo i vitamine A i D. Onda kurkumin, samo tu je to oprez, ako imate neku problematiku pa koristite antikoagulanse ili imate žučne kamence i tako dalje. Đumbir, bilo u svežem ili kroz kapsule, kroz čaj, takođe je dobar. Kopriva, naročito je to čaj, imate u vrsti tinktura, kapsula, šareno da kažem. Onda magnezijum kao suplement, bilo da je citrat ili glicinat oblik, naročito pred spavanje, može da pomogne puno. Vitamin C, zbog smanjivanja urata generalno i ovako kao antioksidant. Zatim imamo kvercetin, luteolin. Svi oni daju taj antiinflamatorni odgovor koji je jako bitan, naročito kad pričamo o njima, kao dosta jaki flavonoidi. Zatim cimet,
ali sad tu imate onaj kasija cimet i on uz obrok, mala nekako količina, samo eto da se pazi zbog jetre i zbog nekih interakcija sa lekovima. Onda, na primjer, dosta se dobro pokazao ekstrakt lista duda, ali isto to znači treba da se vidi uz pomoć farmaceuta da se prilagodi eto vašoj ili gdje već to budete uzimali. Onda kada pričamo, na primjer, brokoli, ove kupušnjače neke, zbog tog jedinjenja sulforafana, koji eto u klicama naročito se nalazi, može i kroz kapsule da se uzima, ali da kažemo klice su nekako onako prirodan i zdrav, imaju u obliku ekstrakta, možete i tako. Kada pričamo o nekim stvarima, dosta se pominje ona đavolja kandža, imate onu mačju kandžu, to nije ista biljka. Jedna i druga su antiinflamatorne, ali imaju različite, da kažem, profile bezbednosti, pa treba samo da se koristi jedna ili druga i da se vidi u kojim dozama, deklaracijama, da se izbegavaju možda uz antikoagulantnu terapiju, uz čir, trudnoću, dojenje, ali kažem to već sve sa farmaceutom, tamo da se vidi šta i kako. Kada pričamo o azot monoksidu, koji sam pominjao više puta, dosta je bitno da povrće, na primjer, bogato nitratima, kao što su blitve, spanać i tako dalje, da se ne koriste baš u akutnom napadu, jer može da se desi da čak provocira. Alternativa je mnogo bolja cvekla, koja je jako zdrava. Kada pričamo o nekim suplementima, L-arginin se isto pokazao, ako nema kontraindikacija zbog vašeg celokupnog stanja, kao isto jedan od faktora koji može dosta da pomogne. I treba, znači, cilj je da se prevenira i da se, kada prođe taj akutni napad, vidi šta može da se uradi, jer je cilj povećati tu mikrocirkulaciju i da se podigne azot monoksid. Kada pričamo o analgeticima, po potrebi, to će već lekar da vam kaže koliko i šta, da li ćete topikalno pa da mažete nešto ili sistemski pa da pijete, ali to je već druga stvar. Da li će onda propići još neku terapiju, sad da ne ulazim u terapiju, to ćete već sa njim. Samo je to bitno da se isprati taj stil i kada bi sad postavili neke temelje, znači šećer, fruktoza, alkohol, da se značajno smanji, da se izbegne sve što sam rekao u smislu toga kolači, zdravi neki sirupi, sokovi i tako da, pogotovo ovi kupovni, alkohol minimalno. Ako pak pijete nešto, gledajte da pojačate hidrataciju i hranu koja je neka od ovih što sam naveo i bez prejedanja. Znači, ugljeni hidrati, insulinska rezistencija mnogo utiče. Mnogo je bitno da vaš tanjer bude niskoglikemijski. Znači da tu bude povrća, naročito svežeg, onda proteinski izvori, zdrave masti, skrob umereno. I da postepeno redukujete telesnu težinu. Jer primećeno je da kada se smanji težina 5 do 10%, drastično se smanji napad, jer generalno tih 5 do 10% je uglavnom masno tkivo, koje vam nije potrebno u toj nekoj velikoj količini koju možda imate trenutno. Intermitentni post se takođe pokazao kao interesantan, međutim, može se desiti ako se naglo krenu u to, da se povećaju vrati u startu zbog privikavanja tela. Zato je bitno da se uvodi blago. Znači, ako menjate ishrane, dijete, da ne pravite odjedanput radikalne rezove, već da postepeno i naravno da alkalizujete telo, trudite se to da radite, pogotovo zbog tog tranzita i kada se telo čisti od toksina, od svega, baš vam tada treba dosta dobra alkalizacija. Kada pričamo o nekim ovim purinima koje sam pomenuo, znači iznutrice, školjke, masna riba, da se tu malo to ograniči i da tu, ako se već to jede, da se uzme dosta povrća da bi se to sredilo. Znači, spanać, špargla, karfiol, grašak, nekog mogu da provociraju u toj akutnoj fazi. Ali probajte, i ovo kažem, znači uzmite, zapisujte, vodite dnevnik, kad se šta, kako i desilo, šta ste jeli, i probajte eliminaciono. Znači, ovo ne jedem, na primjer, 2 nedelje, vidim bolje. Ili ovo jedem, vidim isto je. Znači, morate da prilagodite sebi, jer kao što ponavljam, nisu svi ljudi isti. Na primjer, kafa, po nekim istraživanjima, može da smanji generalno napade i bol i sve tu upalu. Kada pričamo o stomaku, mnogo je bitno da kroz kiselu hranu, naročito mi volimo kiseo kupus, kimči, ima tih varijanti, da se unosi što više vlakana i da kroz sve to se smanje upale. San je mnogo bitan, jer čim se smanji stres i povećate san, pa onda šetnju, naročito na suncu, u prirodi, radite vežbe disanja, to će isto da sredi sve. I, kao što rekoh,
vežbe snage su neophodne i istezanje. Znači, nemojte samo da se, po znacima navoda, gruvate, već radite i vežbi istezanja, jer će to da pomogne, ta mobilnost kompletna tela. I kada sve to skupimo, znači suština je ta inhibicija ksantin oksidaze, kao što rekao, kroz celerov sok, kroz ekstrakte višnje, jako kisele možda trešnje, cimet, ekstrakt duda, omega, kafa umereno, i znači da se izluči taj urat kroz tu hidrataciju i da se kroz limun, kroz alfa-lipoinsku kiselinu, koji isto je jako dobar suplement, i kroz ove klice, pomenuo sam, da se radi ta protekcija bubrega. I kada pričamo o antiinflamatornom delu, znači da je bol, omega-3, kurkumin, džumbir, ove kanđe, ima još puno toga. Možete da dodate bilo magnezijum, vitamin C, epsom kupke i lokalno nešto da mažete. I da pazite na taj balans, znači kalijum, kada pričamo, zelenolisnato, krompir, na primjer pasulj i tako dalje, nitrati iz povrća, oprez, znači sa viškom kuhinjske soli, ako ste solno, da kažemo, osetljivi, jer treba da se, znači, izbalansira, ni da ne budete bez soli, ali ni da budete previše, jer znajte da uvek ako imate višak kalijuma, imate manjak natrijuma. Znači, bitno je da se pazi taj odnos. I sve ove neke stvari, kao što sam rekao, ako imate stanja tipa antikoagulansi, antiagregaciona terapija, znači tu oprez, onda bolesti jetre, kamenci, žučne kese i tako dalje. I gledajte, ako imate neke autoimune bolesti, imunosupresive i tako dalje, da se sve radi uz konsultaciju sa lekarom. I ono što je mnogo bitno, da vodite, znači, taj dnevnik okidača, šta ste jeli, pili, radili 24 sata, na primjer, pre napada, i da se ne okrivi samo tipa protein, jer uglavnom ljudi samo skoči kao zbog mesa, zbog ovog, zbog onog. Mnogo je dublja priča i mnogo ima toga. Znači, kao što rekoh, i šećer, i alkohol, i gojaznost, i generalno životni stil. Sigurno da i to utiče, ali svega ima tu. I onda samo pratite šta možete i mnogo toga možete da uradite na prirodnom, da kažem, nivou, ali znajte i biljke mogu biti opasne, jer i one imaju interakcije, znači bezbednost mora da bude na prvom mestu, da se sve radi onako smisleno, razumom i sve će biti u redu. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.